Kosovski problem nije stranačko ili personalno pitanje, već par excellence državno pitanje, pa bi opozicija trebalo da podrži Vučića u njegovom rešavanju, ocenio je novinar i politički analitičar Boško Jakšić. Opoziciji zameram što ne podržava Vučića oko Kosova, rekao je Jakšić, navodeći da mu kod opozicije nedostaje taj deo državotvornosti. Kako komentariše odnos opozicije prema kosovskom pitanju i da li nešto zamera opoziciji, pitali smo bivšeg ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića. Što se mene tiče, Bošku Jakšiću nedostaje mera državotvornosti u razmišljanju i promišljanju o srpskoj sudbini, a što se tiče ovako delikatnih odluka, znate, nisam u poziciji da dajem uputstva opoziciji šta treba da radi, reč je o pitanju, ako je u pitanju Kosova i Metohija, da o pitanju koje je rešeno preambulom Ustava Republike Srbije i u okviru ustavnih rešenja mogu se tražiti druga rešenja koja mogu da situaciju relaksiraju ili da dovedu do neke ishodišne tačke koja je pozitivna, ali sve ispod i izvan i mimo ustavnih rešenja je za mene neprihvatljivo, bilo da se radi o vlasti, opoziciji ili bilo kome drugom. Novinar i politički analitičar Boško Jakšić je rekao da je Srbija rezervoare strpljenja u velikoj meri istrošila i da bi ga čudilo da Zapad želi da se na nekakav dogovor o Kosovu, koji je alfa i omega srpske unutrašnje i spoljne politike, čeka još jednu deceniju. On je ukazao na ozbiljan angažman Amerikanaca u regionu koji je sada, za razliku od vremena Trumpove administracije, u koordinaciji za Evropskom unijom i da Amerika više ne ide solo kao što je išla u Trumpovo vreme.